Veliki broj naših sugrađana okupio se u tržnom centru BIK kako bi uživali u nastupu i poznatim hitovima Seke Aleksić. Seka Aleksić važi za jednu od najpopularnijih pevačica na našim prostorima, pa nas tako nije ni čudilo što su i stari i mladi došli da uživaju u koncertu, a mi smo kao i uvek bili na licu mesta i uspeli smo da neposredno pred početak koncerta popričamo sa Sekom. Ja u Zrenjaninu imam prijatelje, dolazim često privatno, ali nastup ne sećam se sada da je bio u neko skorije vreme. Kažete mi šta publika zrenjanska može da očekuje večeras? Pa znate šta, kod mene na nastupima je uvijek nekako isto. Ja nemam nikakvu specijalnu razliku da li sam u Zrenjaninu, Beogradu, Šapcu ili negde preko. Moj repertoar je potpuno isti, bend je uvijek isti, ja sam uvijek ista. Repertoar naravno da je ono od početka karijere pa sve do sada, ali znam sigurno da će biti dobra svirka, da ćemo mi biti veseli, da ćemo svirati nove, stare pesme, tako da će biti i za one ljude koji vole neku stariju Seku, a i one koji vole nešto od ovih novih pesama. Trilogija na vašem YouTube kanalu, jel ste zadovoljni kako su prošle te pesme? Jesam, jako sam zadovoljna i obično ljudi kažu kao ako je sve ušlo u trending onda je to dobro. Meni trending nije nikakav pokazatelj, iskreno da vam kažem, zato što ja volim da čujem ono što kažu ljudi na terenu kako je to prošlo kod ljudi, ali svakako da sam ono ponosna zato što ljudi su kliknuli i ušli da vide šta se to desilo i ako su kliknuli zbog pesme, a ne spota i bilo čega drugog, onda sam ja jako srećna, ali dobro ide, zadovoljna sam, tek je početak. Još nešto novo što možemo da... U decembru planiram drugi deo trilogije, nakon toga treći deo trilogije i u martu kada izađe taj treći deo razgovarat ćemo nešto o beogradskom velikom solističkom koncertu koji bi trebao da se desi u junu. Eto. Šta biste poručili svim mladim pevačima? Pevačima? I pevačicama. Mislim sam ljudima, ne? Pa mislim da budu istrajni u onome u čemu se oni najbolje pronalaze, da slušaju na pravi način muziku, da se više sluša nego gleda i to je to, sve ostalo oni sami znaju. Čim su odlučili da se bave ovim poslom, znaju oni itekako što treba da rade. Seka je koncert otpočela novom pesmom koja je nedavno objavljena u sklopu trilogije, a potom je atmosferu nastavila da podiže sa čuvenom pesmom Crno i zlatno. Narednih sati samo su se ređali hitovi, a kao što ste imali priliku da vidite, i staro i mlado je u pravom smislu te reči uživalo.